Da li misliš da je moguća iskonska prava ljubav u reality programu? Meni je mnogo teško ovde da gostujem sa vama jer ja uopšte ne gledam na reality ni preko horoskopa, ni preko lečenja duše, ni da li je neko zaljubljen i ušao i radi. I to ljudi postavljaju sebi zadatke, to je radno mesto u realityju. To isto kao i uloga. Ne odigra se to samo od sebe i nema tu, moji preci nemaju nikakve veze s tim, mislim. Aha. Da li misliš da svi tako funkcionišu po tom principu? Pa ne znam, ja sam zbunjena koliko ste vi daleko otišli od realitija. Pa mi smo se udubili u realitiju. Mi nikad u realitiju. Ne, nisam ne, ali, pa što dobro, znači da sad imamo meni je reality svaki dan. Pa ne, ali draga, reality je jedna posebna nova forma koja je televizijski format i ja na to gledam kao što gledam kad igram neke uloge u pozorištu. Ne mogu da igram kao da igram u kriminalističkom filmu ako igram u ljubavnoj drami. Bravo. Da to postoje razne razlike. I ovi ljudi su sebi postavili zadatke, a svi hoće da pobede. Bravo. Niko tu nije zato da karmu i ne znam šta. Aha. Znači, ti ne veruješ, Eva, da ovi ljudi tamo doživljavaju svoje... Naprotiv, oni ne veruju, a ja verujem. Jer ljubav je slepa i svejedno je da li si u zadruzi ili si u tramvaju, ti možeš da se zadruziš. Možeš da budeš u tramvaju ako si... Pa ne, ali možeš ti i u tramvaju zaljubiti. To jeste tačno. Možeš i ovde. Ja se često zaljubim u konduktera da mi ne bi pisao kaznu. Pa ne, ali mi sad vidimo Lunu i njenog muža čekaju drugo dete. Bravo. A ovde su se upoznali. Da. Pa naravno, sve je moguće, kao što možete izaći ispred zgrade i upoznat muža. Normalno. Eva, šta misliš kako bi se Jelena, na primjer, snašla u realityju? Ja mislim da bi ona dobila nervne slomove. Nervne slomove. Pa niko je ne bi slušao te tirade koje smo mi ovde odslušali. To u realityju niko neće da te sluša. Brzo prekidaju, upadaju reči, jel? Pa ne, svako hoće da prikaže sebe, a ne drugoga. I zato se meni ta forma toliko i dopada. Jer da je to neko napisao unapred, onda bi oni morali da uče ko šta će da radi. A ovde svako radi kako on želi. I na kraju ta velika šefica koja ih vodi, ona ih ipak vodi kroz to, da je to, nije to život tamo, nego je to predstava. Pa oni dobijaju impute u smislu da nije život i da je predstava upravo ovako, zadacima koje oni izvršavaju. I neki su fantastični u tome. Ja nikad neću zaboraviti kad je Kija ušla, ono mala ženica, već svi znamo da je prevarena. I ona nosi neki mali kofer i ulazi kroz onu veliku kapiju. To je bilo fantastično. Grandios. Pa jeste. I ona je i pobedila ga. Jer je dobro uvedena u to. A sad opet imamo ženu koja je prevarena. Sa neke filmske strane, produkcijske, kako to izgleda. Ceo ovaj projekat je napravljen tako da svi budu, mislim, da mi ne svetiš, možeš, dobro uvedeni u to. Oni kad ulaze, instant su popularni. Ljudi odmah googlaju, traže da saznaju ko je ovaj, kako se zove. 24 sata su na TV. Jel me razumeš što hoću da ti kažem? Ali razumem i ovu drugu tvoju stranu. Pa to je televizijski format. Tako je, dobro. To je umetnost. Drugačije malo... Sad mi ne znamo da li će se to razvijati, hoće li da ubije pozorište i serije i ne znam šta. Ali se vidi da narod jako voli reality. Jer ovo je jedna prava serija. I isto tako, ja ne znam da li vi znate, ali oni su neki, ne znam da li američki reality, prošle godine su dobili Emmy nagradu. A naši tupavi intelektualci ovde govore kako to ništa ne valja, kako to srozava, kako to ovo, kako to ono. A nije, to je nova forma. To je nova forma koja još traži sebe. Bravo, Eva, hvala ti. Vidjet ćemo, ja mislim da je ova forma pronašla sebe, makar
kada pričamo o Zadruzi, ovo je šesta sezona, sva je prilika, evo, makar zbog Sofije Une treba napraviti sve. Pa prije tri nedelje kad je ušla Ana, ja mislim da ne postoji niko u zemlji koja to nije gledala. Da, svi su gledali. Cijela Srbija je pratila. To je bilo gledanje od svetskog prvenstva, ja ću ti reći, od finala svetskog prvenstva. A evo ti odgovor, zašto to narod gleda? Zato što se narod identifikuje sa tim likovima. To znamo. Potpuno je normalno i poštujem vaše mišljenje, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali jednostavno mi koji se bavimo ovim nekim malo dubljim stvarima, možemo u odnosu na aktere, kao ja kad sam glumac... Ali ne mora da znači, Eva se isto pozabavila nekim baš dubokim stvarima. Naravno, na svoj način, potpunosti, potpuno razumijem. Kako bi ko snašao se, evo uglavnom su prognoze da ja ako ne bi bila prva, bila bi druga, vjerovatno. A ovaj, što se tiče... Cije, Vesnine. Zašto mi je mnogo ljudi koji se bavi ovim poslovima meni rekla zašto ti se sećaš se, zašto o kome se radi, nije bitno. Ja mislim da ja pretpostavljam. Ti trebaš da uđeš, znači ne, ja bih ušla kao terapeuta, ali meni tamo nije mjesto, jer ja sam žena koja ima svoje ime, imam svoje zanimanje. Svi oni imaju sad, evo, vređaš Sofiju Unu i ona ima svoje ime. Ne, ne, slažem se. Samo me saslušaj, Jelena. Ne, ne, slažem se. Ja bih volao tebe da vidim unutra. Ne, ne, ja moram da ti dovršim nešto, ali ona svoje ime tek treba da stavi na jedan pijedestal, ali da ne bude pomično. I hoće. Da, što se tiče mene, ja sam neko ko 15 godina ima svoje ime i prezime i ko drugu i to tako da... Slažem se, sve te ja razumem, ali mnogi ljudi koji također imaju svoje ime i stavili su ga na pijedestal, ne znam, ćemo od Eve Ras, Zorice Marković, pa i ovih nekih ljudi koji su izvikani, samo trenutak. Pa si bih ušla sa ljudima koji su imena, bih, samo trenutak, okej, Eva Ras, Zorica Marković. Oni su ušli tamo i sada je pitanje da li su svoje ime podigli na još više pijedestal ili spustili na neke nivoe van, razumeš, van ove površine zemlje. Pa zadržaj, pa odmah ću ti ja odgovoriti, zadržaj. To je sada stvar, ako si ti, a jesi. Ne, ja sam, ja nikad popularnija nisam bila nego kad sam bila na farmi. Da, da, evo. A igrala sam u... ne znam kakvim remek delima. O tome se radi. Ti kao neko ko se bavi, čime se baviš sada, ti možeš da testiraš sebe i svoje limite i mogućnosti i da se izdigneš u neke... Do prvog mesta. Nevjerovatno, mislim. Ja ti to želim i preporučujem, evo ovako, ako neko ovo gleda za sljedeću sezonu Zadruge, Jelenu Kuljaricu. Pozovite me kao terapeuta. Kako bi ona materijala? Pa ti se predstavljaju da bi želiš. Terapeut je tamo neophodan, da. Ja mislim da bi se ona fantastično snašla. Doduše, mislim da bi bila u mnogim sukobima, jer većinu zadrugara bi nerviralo njeno mišljenje. Upadaš u reč mnogima. Miljana Vračević, na primjer, bi bio prvi koji bi skočio na tebe. Zato što voli tako da se bori za reč, to smo imali priliku i prije neki dan da vidimo. Napravio je dramu oko cijene Žanine jakne, tako da ti bi bila jedna od meta tamo, ali mislim da bi mogla da se izboriš. Jeste, ali sad ću ti odmah reći ovako, svako ko gleda, kad gledaš uvijek drugu osobu, to ti je sistem ogledala. Ono što ti vidiš da bi se neko svađao, to je zapravo onako kako bi ti sebe predstavila. Ja kao ja generalno... Da, vidiš kako je što je bilo idealno za realitet. Ti bi možda stvarno i pobedila. To uopšte nema veća. Ti si, sebe već vidi kao pobednik. Ona je Jelena Golubović iz 2.0, ljudi moji, ovdje priču duže od mene. Pa Jelena je odali. Stava sekund jedan, moramo da stanemo ovdje, evo, dva intelektualca, ali ne ova izvika, nego prava. Andy i ja smo pomislili istu stvar da si ti Jelena Golubović iz 2.0.